centar planirao za predstojeću godinu, nekako su aktivnosti već i počele. Krenulo, tako je, sa božićnim turnirom u šahu. Neki dan na sednici Skupštine grada je usvojen plan i program rada ustanove Dečiji kulturni centar, a mi smo krenuli tradicionalno jer je manifestacija, odnosno božićni šahovski turnir odmah iza nove godine, odnosno dan pre Badnjeg dana. Pa smo mi krenuli sa svojim redovnim programom. U pitanju je bio 24. turnir u šahu. Bilo je negde 62 tačno polaznika. Iz Niša, Prokuplja, vaše televizije, kamere su to ispratile. Okolnih gradova, Kragujevca. Znači, mališani su se trudili da pokažu najbolje u šahu od onoga što su naučili i od svojih učitelja šaha. A mi naravno nastavljamo, pošto je Dečiji centar, Dečiji kulturni centar, ustanova koja negde decu upošljava mimo škole, odnosno kada su u pitanju vanškolske aktivnosti, pa nam se bliži i raspust, pa ćemo, eto, to je nešto što će se desiti, imat ćemo programe tokom čitavog zimskog raspusta, a ono što nam sledi sutra, to je obeležavanje 20 godina od rada početka sekcije rock gitare, znači bit će koncert te sekcije, deca će prikazati ono što rade na čas svojima gitare, znači deca koja sviraju gitaru, ukulele, pošto je to novi instrument koji od 2019. se nalazi u okviru te sekcije i oni najmlađi koji nisu toliko vični, ali im je nezgodno da sviraju na gitari, oprobali su se baš na tom instrumentu. Znači sutra u 18 časova koncert sekcije gitare i javni čas sekcije ritmičke gimnastike. To će biti objedinjeno jedno zanimljiv događaj. A ono što nam dalje predstoji, naravno, obeležavanje Svetog Save, tu ne bih uzimala posebno učešće, to je za naše najmlađe korisnike, za decu uzrasta od 3 do 5 godina. Oni će prosto obeležiti u okviru prigodnim programom, odnosno Svetosavskom akademiju. Naša slava je Sveti Simeon Mirotočivi i program pripremamo za taj dan, 26. februar, ali ćemo svakako obeležiti i Svetog Savu i dobro je da deca od najranijih godina već saznaju koji je to put koji je Sveti Sava utabao i da treba kroz obrazovanje kretati se putem Svetosavlja. I naravno, odmah posle toga, već od 3. februara, od narednog ponedeljka, kreću i naravno toliko popularne u gradu besplatne radionice za decu školskog uzrasta. Naravno, mogu doći i predškolci, ali eto, negde smo namenili da te radionice budu prvenstveno za decu školskog uzrasta, koje će na najkreativniji i mogući način provoditi dane zimskog raspusta. Uvek je tu likovna radionica koja je svima zanimljiva, zatim će tu biti i škola glume i nešto novo, to će biti jedan kurs esperanta. Eto, naša koleginica je i osvojila nagradu za pisanje poezije na esperantu, pa će pokušati da ovaj jezik približi mališanima, da prosto se upoznaju šta je to esperanto i da možda nauče po koju reč, da se ne zaboravi. Da, kada pričamo o usvajanju programa za ovu 2020. godinu, koliko negde vama treba vremena zapravo da vi pripremite sve ono što bi bilo zanimljivo, dakle, to treba dosta ranije da se uradi, praktično, čim se završi jedna manifestacija, već kreću planovi za sledeću. Tako, evo, ja sam sada najavila dve nedelje šta će biti od 3. do 14. Ne mogu vam odmah reći koje su to datumi i termini, ali bit će ili na stranici, ili putem telefona, ili lično. Mi se uvek svaki sektor se trudi da čim završi jednu manifestaciju koja je u njihovom opisu posla, već priprema naredno. Tako mislim, evo, uskoro će početi i pripreme za 46. majsku pesmu koja će se
realizovati negde kraje maja. Naravno, tu su pripreme i za manifestaciju Noć muzeja i za likovni konkurs, to će raditi urednik likovnog programa u Dečijem kulturnom centru, zatim za koloniju koja se održava u Lipovcu, gde će biti nagrađeni učenici na konkursu Radoviće Venac, učestvovaće u toj koloniji, to je uslov da su osvojili neku od nagrada, odnosno da se njihov rad pokazao najboljim i naravno sa učenici čiji su radovi bile najbolji na likovnom konkursu. Znači, mi se trudimo da u Dečijem kulturnom centru nema raspusta, jer negdje ili su aktivnosti koje prate školsku godinu, to su aktivnosti koje su vezane za polaganje nekih ispita, da li su to strani jezici ili neke od muzičkih sekcija, kao što sam pomenula, tu postoji sekcija klavira gde deca uvek izađu na završni ispit koji se održava u Nižoj muzičkoj školi u Aleksincu i naravno slobodno vreme dece, a to su raspusti, trudimo se. Znači da uvek izađemo u susret deci kad im se učini da je dosadno i da nemaju baš šta da radi, da školske obaveze jenjavaju, onda mogu da se posvete sebi, da budu kreativni, da probude neki svoj talenat koji je možda zbog školskih obaveza ili nekih drugih zanemaren ili trenutno negde u drugom planu. Da li ste vi negde zadovoljni kako je se proteklo u prošloj godini i negde pokazalo se interesovanje za neke novitete? Generalno jesam. Uvek ja sad, to je negde, nikad nisam potpuno zadovoljna. Znači uvek može da se radi više, bolje da se uvode neke nove ideje, neki novi programi, da se osluškuje šta to, koje su zaista realne potrebe dece i mladih sada, ali generalno jesam. Mislim da smo prepoznali šta je to današnjoj deci, da tako kažem, deci koja odrastaju u ovom momentu, zanimljivo, a da opet održemo neki nivo kulture i da to ne bude sada neka samo pop kultura i ono što mogu negde dobiti i na drugim mestima, jednostavno da održemo nivo kulture. I samim tim ću pomenuti da smo mi dosta dugo radili kao ustanova sa obrazovanja, a onda, kažem, trudimo se da imamo taj neki nivo da deca mogu kad izađu od nas da se zaista pohvale, da su tu radili, da se to znanje koje su kod nas stekle i veštine, ne mora biti samo znanje, mogu da budu primenljive u nekim drugim situacijama ili učešćem na nekim drugim manifestacijama da zaista pokažu svoj talent i svoj rad. Da, pa kontinuitet postoji svakako u radu same ustanove. Generacije i generacije su... Tako je, 71. godina, 72. godina je kako ustanova Dečiji kulturni centar postoji i zaista imamo bogatu istoriju i kada su u pitanju neke poznate niše, mnoge niše su upravo stekle tu neke svoje prve veštine i znanja, neke su sa tim nastavile kao sa svojim životnim pozivom, odabrali su da to baš te prve svoje korake koje su napravile u Dečijem centru, kasnije bude njihov životni poziv, a nekima je to samo hobi ili se Dečijeg kulturnog centra zaista sećaju kao najlepšeg mesta za odrastanje i danas dovode i svoju decu kod nas da i oni provode vreme u našim sekcijama i učestvujući na našim manifestacijama. Sekcije su te koje jesu i u ovoj godini. Muzičke, likovne, tako je. Kažem, to je naspram saradnika koji su zaposleni kod nas, ali sekcije su te, a što se tiče programa, potrudit ćemo se da bude malo drugačiji, da budemo malo interesantniji. To sam i u nekim prethodnim gostovanjima pominjala, da možda, kažem, negde se prilagodimo deci, ali da opet zadržimo taj neki nivo rada i ustanovu Dečiji kulturni centar predstavimo na dostojan način kao ustanovu kulture gde sada i pripada.
Kada govorimo o majskoj pesmi, konkurs je... Nije još uvek raspisan, uskoro će početkom februara, znači prvo konkurs za izbor umetničkog direktora, to će biti objavljeno verovatno u Narodnim novinama po propozicijama samog festivala. Zatim odmah, zatim sledi konkurs za izbor kompozicije, prijavljivanje takođe će trajati u propisanom roku, a onda nakon kad odaberemo pesme, nakon toga sledi izbor pevača. Ja sam to više puta govorila, neki su se mališani ljutili, recimo prethodne godine je bilo više pesama koje su prošle, namenjene su starijoj deci osnovnoškolskog uzrasta, a prijavilo se najviše pevača iz nižih razreda osnovne škole koje zaista nije bilo pesme koja je prilagođena njihovom uzrastu, znači ni po tonalitetu, ni ti je tekst odgovarao i na deca su se neka razočarala, ali evo prilike mogu učestvovati ove godine, one koji nisu prošli, ako nije nestalo entuzijazma i želje za tim da budu deo festivala Majska pesma. Pričat ćemo još naravno o festivalu Majska pesma, negde čini nam se da je maj daleko, ali tu je negde blizu, za koji mesec. Tako je, pa evo januar je skoro prošao, u maju već treba sve da bude gotovo, znači ostaju 3 meseca rada sa decom i pripreme za sam festival. A svakako pričat ćemo i o svim ostalim aktivnostima, dakle koncert za sve polaznike kursa gitare i sutra. Sutra u 6 i sekcije ritmičke gimnastike, ulaz je besplatan, mogu svi doći da čuju šta to deca uče na ovim i rade na ovim sekcijama. Eto, pozivamo ih sutra da nam se pridruže, a se one koji još popravljaju ocene oko Svetog Save, neka oni budu strpljivi, bit će još koncerata za njih, besplatne radionice. To je važno, dakle i ovaj raspust je moguće provesti. Tako je, kažemo, terminima ćemo vas naknadno obavestiti, ali bitno je da će biti likovne, dramske, rekli smo kurs esperanta, eto, to je nešto, neka novina, i vidjet ćemo, imamo u planu za još 2 radionice, ali vidjet ćemo u zavisnosti od saradnika šta ćemo moći od toga da i realizujemo. Roditelje i decu, hvala puno na ovom gostu.